svima ljudi, ja sam Jokeba. Dobrodošli u moj novi vlog. Ja. Da, evo ga ljudi, malo... Ovako izgleda, malo trenutačno sam se probudio, tako da... I mi dobra kosa. Joj, vidi što se svijetli. Da, znači, trenutačno sam se probudil. Vidjet ćete što danas imamo u planu sve raditi. Nije sad niš previše posebno, ali ajde. Vidjet ćete. Tako da... Evo ga, krećem u moj vlog nakon dosta dugo vremena. Gospodine, što ćete kupiti? Čokoladnu mliku. Čokoladnu mliku. Jao, pa šta je? Šta je? Slamka bonus. Slamka bonus. Hoćete majonezu, gospodine? Hoćete majonezu? Zašto nećete? Vidite, niko neće ništa kupiti. Koliko smo mi odigrali? Puno. A koliko si ti zajebo? Cijelu utakmicu. Još više se kaže. Odigrali smo puno, zajebo si još više. Gospode, koliko ste vi zajebali? Sve. Ište, ja sam iz centra Kaj ste? Kaj ste napravili? Evo ga ljudi, došli smo na nasad, ko koći. Evo ljudi, kao što ste mogli čuti, sad treba krenuti s biciklom, s bajkom, kako hoćete. Oga da, kao što ste čuli, pobjedili smo sa 4-1. A gledajte, uspio sam pofafati jedan gol. Šta je, tu je. Jedan gol, ali manje bitno. I evo ga ljudi, nastavljamo dalje sa ovim vlogom. Trenutno sam na kompu. To su mi sluške. O, ja sam dober, sam dober. Gledam malo na YouTube tu, vidite to i malo radim na premijeru. Pokušavam nešto tu napraviti. Ne znam šta će ispast, nadam se da će biti dobro. Ako neće, gledajte šta je tu, malo se teže vidim, ali dobro je. Pozdrav za Dino, vidite Dino. Pozdrav za Dinu. Mi igramo malo pupk. Idemo u military. Tako da ono. Easy. Evo ga ljudi. Idemo u malo na picu. Idemo malo na picu. Picu. Ali na picu idemo. Stigli smo tamo gdje se trebamo naći, sad sam treba ih pričekati kad dođu, onda bla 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 bla, malo popričamo, bla bla bla, i odemo na pizzu i onda bla bla bla, još pričamo, onda radimo malo gluposti. Benjak, ovo ti baš ne radi, o, dobro. Ko ne radi, pa sve radi. Ne, već. Ovo sad snima.
kamera je ror. On je meni sve platio na moj rođendan. Ja, znači njegov rođendan, ja častim za njegov rođendan. Ugodite, ko ću častit za moj rođendan? Sigurno. Opet ja, bok, svugdje sam ja, e. Kad se miješaš svugdje ko Vegeta je. Istina. Ja nemam čule. Gleda sam to. Gleda sam to. Sexy peder, yeah. Sexy peder. Puro se je ovdje. Dečki, on novo. Like, share i subscribe. Deno došao sam u raja. Britve kareže jaja. I ovdje daj mi kameru malo. Da napravim room tour. Čekaj, pa tu je. Znači ovo je općenito Lukin dom. Ne, bog te, tu mi se neki dao neko posre, bog te. Nemojte dirati. Vidite ovo tu mjesto, nemojte gledati. Vidite ovo tu, nemojte njega gledati. Vidite ovo tam, vidite ovo tam glavicu, ej. Evo tu, nemojte gledati. Quality content, Bero Peder. Alert, alert. Vedran, Vedran, gledaj video! Znači ljudi, gledajte sad ovo, gledajte sad ovo. Znači znam da sam ružan ko kurac, to su mi prije govorili. Vidite ovaj tam, sad da ne vidim. Vidite ovaj tam zalazak sunca. Znate kaj je najbolje raditi na zalazak sunca? Najbolje na zalazak sunca vam je staviti ruku u gači i kvalitetno izdrkati ovako, gledajte, zalazak sunca. I onda dođe ovaj Peri, sad vam je neugodno, znate ono. I krenu on drkati, jedate. To nećemo gledati. Okrenite, okay, prije kameru. Ojajajaja! Okej, okay, Vedran, nadam se da ćeš uživati u ovom vlogu, molim te lajka više puta. Opa, YouTube. Sad snimi Juku. YouTube manis! YouTube manis! YouTube manis! Nemojte ovo raditi, YouTube nije, nije zdravo. Pizzeria Amigo Manis, Pizzeria Amigo Manis. Pizzeria Amigo, najbolja pizza u gradu. Samuraja, Britva kareže jaja. Lasni. Noj samuraja, Britva kareže jaja. Noj samuraja, Britva kareže jaja. Noj samuraja, Britva kareže jaja. U meditu stavi ovako tu nekako rovni kurac. Bog, to je Krampus. Da. To je Krampus 10 ili Krampus. Ono je tamo King. A ono vam je Krampus King. I ujebeno. Pukla gevinta. Puća Savina! Aj papi! Ojaja! Ojaja, ja ste živog. Ja njega ne guzim ovo krivo izgleda. Ajde papi! Dobra, aj, papi. Dobra. Papi! Volano se da reći. Ja ne mogu. Šta mi izgleda? Da se makri, fičo, makri se. Thank you.
idemo tamo. Daj, nemoj. Kuka pronađen. Daj, djeve. Ovi svi trojče. Da se naši matija se, jel se? I evo ga, ljudi, pošto, kao što znate, ja sam ovoga jako inteligentna osoba. Zaboravio sam napraviti kraj ovog vloga, tako da sada radim. Nadam se da ste uživali u ovom vlogu. Ako jeste, bacite like, subajte se. Ali najbitnije, ako vam se svidjelo ovaj vlog, palite like da znam da još radimo ovakvih vlogova. A mi se vidimo u idućem klipu, a do tada veliki pozdrav i vidimo se.